Вау, каква огромна лименка Пепси! Емо, шта ти радиш овде? То је мој сок! Мошта кажеш, заједно смо је нашли! Шта си урадила? Није требало да је мучкаш! Због тебе је пукла! Бојим се! Ти си за све крива, Сьюзи! Потонућемо! Погледај колико Пепси! Морамо да пливамо горе, иначе нећемо имати ваздуха! Идемо! Mogu da dišem. Da, to je bilo opasno. Hej, zdravo! Pogledaj, Ema. To je fontana od kole. Joj, kako boli. Opet si mi stala na putu. Izvini, sljedeći put ću da pazim. A sad je vreme da probamo našu kolu. Veoma je ukusna. Ne mogu da se zaustavim. Ups, izvinite, to je kola za sve kriva. Šta to radiš, Ema? Koristim vodeni pištolj. Pazi se, Suzy. Hej, zašto pucaš u mene? Ma kakve veze ima? Moram da bežim. Upravo si, ali nećeš se sakriti od mene. Emo, prestani da me polivaš. Prestani. Nisam ti ništa uradila. Skloni pištolj odmah. Ma daj, Suzy, to je zabavno. Hajde, izađi iza fotelje. Kad će se ovo završiti? Trči, Suzy, trči! Imam bolju ideju. Hajde sa mnom. Ali budite tihi. Nadam se da Ema neće primetiti. Imam te. Vidim te, Suzy. Gotova si. O ne, moj plan je propao. Ok, Ema. Sama si tražila. Sad ćeš dobiti. 1-0 za mene. Izgleda komplikovano. Ne razumem, šta je to? Ni ja nemam pojma. Ovde su slani paradajz i jaje, fuj. A kod mene led? Već od pogleda na njega postaje mi hladno. Opa, ovde ima nešto ukusno. To mi se sviđa. Ema, skloni ruke, smetaš mi da tražem potrebnu slamčicu. Evo je. Grešiš. Evo je. Sad ću ti to dokazati. Gledaj. Pa, je li ukusno? Šta je to bilo? O ne, žumance. Pogrešila sam, odvratno. Moram hitno prati zube. Ja sam ti rekla da grešiš. Ali ja neću pogrešiti. Sigurno ću dobiti nešto ukusno. Sad ćeš da vidiš. O bože, kako je hladno. Ne mogu da mrdnem. Ćao, ćao, Suzy. Vidimo se drugi put. A ja ću nastaviti da tražem koju da izaberem. To je baš teško. Dobro, neka bude ova slamčica. Nadam se da se neću razočarati. O da, to je lizalica. Super, blago meni. Presrećna sam. Vratila sam se. Šta se ovdje dešava? Jel to Ema pronašla moje slatkiše? Ne mogu da verujem. To nije fair. Sada ću je ja naučiti. Stavit ću njenu slamčicu u drugu eprobetu. Da vidimo kako će sad uživati. Jo, šta se desilo? Zagrsnula sam se. Joj, pa to mi se krastavac zaglavio u grlu. Jadna ti, nemam pojma kako se to dogodilo. 1, 2, 3, 4. Super, 4 boje odjednom. Imam samo jedno, ali nije ni to loše. Mislim da je cusla napravljena od marmelade. Cool. Jao, a šta je ovo? Ne znam, ali to je sve moje. Eto, ništa mi nije ostalo. Jao, to je nešto eksplozivno, zanimljivo. Pa šta, ništa neobično. Bolje da probam svoju cuclu. Mmm, kako slatko. Stvarno je od marmelade. Odmah ću da je pojedem. Super, sviđa mi se. Znala sam da je ukusna. Vreme je da saznam šta je unutra. Treba će mi slamčica. Prvo treba dobro promučkati. Unutra su neke semenke, zanimljivo. Mmm, super. Prvi utisak je odličan. O da, koktel je prelep. Dosta, vidim da ne planiraš da se zaustavljaš. Zapravo hoću i ja da probam svoje piće i puckateve bombone. Stavit ću ih na cuclu. Wow, kako lepo blistaju. Sigurna sam da će mi se svidjeti njihov ukus. Pogledaj, Ema.
Kakav moćan vatromet! Ne razumem, šta ti se tu toliko sviđa? Baš si dosadna ili si samo ljubomrna na mene? Ja sam oduševljena. Ali, šta se dešava? Nešto mi puca unutra. To je zbog bombona. Moram nešto da popijem. Dobro je što imam koktel. To nije loša ideja. Mislim da mi je bolje. Joj, šta mi je sa jezikom? Ličina dugu. Da, stvarno. Ups, šta je sa mnom? Izgleda da je to bio posljednji vatromet. Već mi se vrti u glavi od njega. Joj, padam. Ups, baš nezgodno. Nadam se da će mi Ema oprostiti. Kakve velike špricove. Nikad nisam videla ništa slično. Unutra je kiselina. Uj, neću to da probam. Mogla bih da ti dam svoju fantu, ali ne ovog puta. Joj, kako je nezgodno. Možda ti treba pomoć? Rado ću ti pomoći, Ema. Hajde, otvori usta široko, sad ću ti sipati fantu. Ne toliko mnogo, Suzy. Hej, lakše malo. Kako god ti kažeš, olakšat ću pritisak. Šta to radiš? Vrati kako je bilo. Sad ću. Dosta, ne mogu više. Za malo me nisi ubila, Suzy. Samo ću ja. Joj, zašto je špric tako visok? Ne mogu da ga dohvatim. Znam. Prvo ću pritisnuću, pa ću uhvatiti ustima. Šta to radiš? Prostućeš sve. Pa nisam baš tako ovo zamišljala, ali hajde da zaboravimo na to. Sad je red na tebe, Suzy. Ne, ne želim. Otvori usta odmah. Moraš to popiti. Tako je bolje. Znaš da ubeđiš, Ema. Bože, već osjećam kiselinu. To je užasno. Utrnulo mi je lice. Dosta. Ne mogu to da kontrolišem. Hitno mi treba voda. Izvini, daj mi to. Oh, kako prija. Voda. Lakše mi je sad. Što se dešava? Blenderi, pitam se šta ću nam. Mislim da znam. Pravit ćemo koktele. Ja sam dobila mleko. Super, odličan početak. Obožavam milkshake-ove. Pa, hajde da počnemo. Treba samo sipati mleko u blender. To nije teško. Šta je sljedeće, Suzy? Izabrat ću drugi sastojak. Samo ne ovo. Dobila sam kaktus. Kakav užas. Upropastit će sve. Pogledaj koliko igla ima na njemu. Ne, ne, uopšte mi nije težao. Gola sam prst. Nema veze, sad ću ga srediti. Treba će mi moja torbica. Tamo ću sigurno naći ono što mi treba. Da vidimo. Češaj? Ne, to mi neće pomoći. Ne razumem šta hoćeš da nađeš. Tačno ne ovo. I ne, piletinu. Ne znam odakle je ovdje. Čega sve nema u damskoj torbici? E, to sam tražila. Makaze. U redu, dosta je. Vreme da staviš kaktus u svoj koktel. Šta si uradila, Ema? Već sam našla makaze. Izvini, nemamo vremena za to. Nadam se da će blender iseći igle. Da, ne izgleda lijepo. Ne volim zelenu boju. A miriše još gore. Prijetno. Hvala ti puno, Ema. Nikad ti ne bih poželjela da probaš takvu gadost. U redu, dosta je. Zamislit ću da je to zeleno mleko. Joj, šta je to? Igla? Znala sam da će mi ući u jezik. Gotovo sa tijema. Spremna sam. Sigurna sam da ću imati više sreće nego ti. Jagode, super. Ja sam ti rekla. Pa, gdje su moje zrele jagodice? Evo ih, baš su lepe. Vreme je da ih stavim u blender. Iskreno, mogla bih ovako da ih pojedem. Ups, za malo da zaboravim na drugi sastojak. Nema šanse. Luk? To je neka greška. E, to mi reci. Prijatno, Tijema. Hajde, stavljaj luk u blender. Brzo. Joj, to je baš smešno. Eto ti. Više nećeš da mi se smeješ. Gotovo, spremna sam da napravim koktel od jagoda i luka. Ali nisam spremna da ga probam. Ma daj, nikad to nisi probala. Možda je ukusno. Ne želim.
Твоје речи мене смирују. Како горко! Због лука ми се плаће. Фуј, још се смрди. Управо си, сад овде нема чим да се дише. Фуј, добро је да имам парфем код себе. Шта то радиш, Сьюзи? Због тебе кијам. Извини, то је боље него да се угушимо. Da li ti se svidio neki od koktela u našem challenge-u? Napiši u komentarima, a još bolje napiši svoje omiljeno piće. Najpopularniji ćemo obavezno koristiti u našim challenge-ima. Ostanite sa nama i vidimo se uskoro!